Ćao žena, dobrodošla nazad na moj YouTube kanal. Neću puno da pričam zato što sam pre nekih pola sata recimo otvorila oči, tek sad je 6:18. Nadam se da to možete da vidite. Jako rano ako mene pitate, znate da sam sa jutrima slaba. No, danas radim nešto zanimljivo, nešto totalno mimo moje klasične produkcije, što snimam ceo dan. I idemo na prvu stanicu. Imaš neki? Nemam, ja pre šišaka sam imala one klasične razdore, nikad nisam Na tarala. sredini, jel? Da. Kao vidite kako možemo da odavimo kampanju da ne premo kosu 10 dana. Ajde, znaš, ono neko da je radi končeći. To je kultura. Ne znam s moje strane, svoje obale. Da tako ustanemo normalno. Da me normalno ustanemo 5:15. Mi kad zakasnimo u pola 6, nema već propodan. Uće. Ne. Hoćeš da kažeš da ti sad snimaš kao... Da, pa dobro, ubrzavam sljedeće sredstvo. Ne, pa kaži, šta ćemo s vama? Gde ćemo uključiti? Pa recimo što da ponesem, Ponesi, znaš šta, ponesi par šnalica, par gumica, ponesi lak, ponesi češće za tapiranje, ponećemo presu, ponećemo obavezno ovaj remover da možemo poslije da iskinemo, stavi jedne makaze da možemo i onaj konac pusti, da ju odvežemo, češće za tapiranje, sam ti rekao. Pa ništa, ajde da ju okreni smilju, pite ali mi je okej da se steniramo ovde dok smo ovde. Si svejedno, pošto mi Šistan sad javio da... Pa ne da kad nego pita da li dolazimo spremni da žuri ili ne, iako ćemo tamo sa šminkom. Mislim, svejedno je da li ćemo tamo ili ovde, jel? Pa ja mislim da jeste samo s tim što je ovde mnogo prirodnije i lakše. Mnogo je lakše, da. Ajde, ćemo da pozovemo se, ne? Pusti smilju poruku, ne znam šta da hoćete, da, šta hoćete. Napiši... Jel okej da se i našmigamo ovde pa da dođemo? Je li neko rekao da možemo, je li neko nešto rekao? Aha, Miši jeste. Šta kaže Miši? Miša kaže meni jeste. Njemu je okej da se ovde snimamo. Jel deluje organski? A? Viš kada uče belo, kada Da, znaš, pa to malo kao svetlija kosa, pa kao sve nekako... Još ti ostanu ove slatke ovde kao bliže dvarbe, znaš kao? Sviđa mi se, baš. Odmah stižem. Samo ti izjavim nešto za moje vesti. Frizuru. Pa gotovo da smo priveli kraju. Još finese imamo neke. Znači, ovo je prva stanica. Kod Nemanju salonu smo, ostavit ću na sajt ispod svakako. Čovjek je pametan i nema Instagram. A sad kameru se teniramo. To sigurno Miša piše. Ne meni. Aha, ne meni. Je li njemu ne? Meni je okej. Nije rekao li. Ti šminkaš? To je... Ali ja radim samo sezonu zbog posla. Ja sam malo totalno posvećena YouTube-u i Instagramu. Odlično, još bolje. Neću prestati da požavam jer se šminke pa ne rekoš. Nešto je lepo koža. Neko. Kaži baš. Koliko volim šminku, toliko viš volim. Hvala. Može. Hvala. Stignemo tamo bar do 9. Hoćemo, evo. Hvala ti puno. Realno, kao oni automobili, znaš, kako se kako se zove ovi ljubičasti stari? Lada Niva, recimo. Lada? Je li Lada Niva? Ja volim Lada. Trula višnja. To je bio prvi auto koji sam ja naučila da vozim. Ja sam To kad volila. naučiš? Ja sam želeo da ga vozim. I ja isto, to mi je bilo kao... Ali on ima one 4x4, možda ga popneš na zgradu ako hoćeš. A ima ruske one gume, znaš, seče. Da. Sneg, seče sve. Pa, Rusi, čoveč. Logično je da ćeš da se pojaviš, da će se ko iza pojavi. Ali Ne, normalno. znaju oni da... Demonstrativno odbija. Znaju oni da ja ne idem. Pa nije, ali logično je da se vidi ko je uradi kosu, mislim. Pa, on je koji je zadumšao, znaš sam ruka, ona. Ting. I kreće se po polu. Ting, da. Pa da. Ja kao, neću, okej. A te od one hit, samo iz kosa. Rođak je obožavam se. Imam objašnjenje zašto mi je cijelo jutro u glavi pesma Batu, Batu, Batu. Moje glava. Slušam. Nemam nikakvo. A nemaš? Nikakvo, ne. Bar da imam. Pa da mi bude lakše. Ja znaš koji sam ja sad u taksiju slušala. Od nekog od Saša Kovačevića, tipa... Moja ljubavi, moja tugo nova. Aha, jeste njegova. Njegova, tu sam ovo se slušala i to mi.
Meni je juče bila ona druga u glavi na slikanju i samo sam pevala taj deo. Sve ono što me raduje. I samo sam to ponavljala. Sve ono što me raduje. Posle 10 sati su bili ljudi. Bato. Šminka, tamo dodajemo Karmin. Molim te doći. Tamara je ovoj ženi pričala, ali znate onaj moment dok ne probate na svojoj koži? Oduševljena, definitivno. Drago mi je. Mnogo volim kad me neko šminka zato što se odmorim, opustim i zato što je potpuno drugačije od onog na što sam ja navikla na safe zona. Tako je. I hvala ti beskrajno. Hvala tebi. Ostale smo sami u salonu kod Nemanje, zadavit će mi se, gledam ih ovde dole, ali dobri smo, fino nam je prolazno vreme. Odlično. Negde je malo pre 9, oko 9, tako nešto. Idemo na lokaciju. Još jedna stvar pre nego što krenemo, lakše mi je da vam pokažem ovde. Ovo su outfiti, svakako ćete ih bolje videti na fotkama, ali sve je taj neki fazon boho, vila, dodole i sve ostalo. Imamo i ovo. Pa da, ali samo da se vidi cela kosa. Nego razmišlja samo ako stavimo 2 slike mogu da budu 2 vizuala za novine konkretno pričam. Ljudi, ovo sve prelepo. Ovo je lepo, baš je divno. To je dobro. Ok, idemo, super. Tako, glava malo dole, to je dobro, to je lepo. Možeš cijela da se okreneš tamo? Da sedneš, tako. Eto. Možeš i da digneš, a ne možeš da digneš nogu. Da, vidi mi se. Da. To, sad, bravo. Laka na ustima. Laka na ustima. Evo me. Ovu stranu, da, otvorio je da vidimo. To. I sad nabuđi. Znači, otvori, tako, i sad tu ovde nabuđi. Tu, da bude veća kola. Slobodno malo. Eto, tako, bravo. Ovako glava malo. To. Neće se videti, ja hoću samo kolence da hvatam, neću slobodno da, ja samo koleno hvatam da ona ruku tu stavi. Ovo kolence mi se sviđa kako je zvučalo. Prvi put da neko nije rekao koleno da se ne vidi. Pa ne znam, neće se možda ni stopalo videti, ali samo stavi... Lako sedi na tebi, flašice. Ali nešto da vidiš svoj rad, ne bi to bilo nam. Ok, radimo drugu promenu, ali sada ovaj put totalno u atmosferi šume. Prašume. Nemanja Ting je tu. Tu je. Otišao nigde nije, pretio je da će napustiti lokaciju, ali nije. Jer menjamo lokaciju sad beš, je li tako? Da. Tvotica? Hoćeš prvo svetlo pa onda da je... Prvo svetlo, da. Pa ovo čovječe nije palma. Koja palma? Ova palma? Da. Nema ništa gore kad gledaš kako ti crka je 36.000. Kako to je bilo? Ne znam pošto je tamo. 36. Dobro, čekaj da ostanu tu. Sve to može da se... Meni si malo pogledaj u mene, da ti isto kako stojiš. Jasno. Stajala samo to. Možda. Hoćeš da ti dam sliku, da vidiš. Jel hoćeš? S leđa da ti kosa pokrije što više haljine. Znaš? Da. To je super, to sleđe je odlično, to. Može. Jel u redu? Da, Dobro. Divno, super i kad muriš, to je lepo. To. Nije mnogo čupala. Meni nije. Jel to sad jedna, a? Realno. Treća promena. Imamo još jednu posle ovoga, jel tako? Još dve. A šta ćemo za tu razbarušenu da nosimo? Za koju razbarušenu? Pa tu posljednju što si rekao. A, kad ti ščetka mi to? Pa ja bi bukvalno ako možeš da se skineš do struka i da bacimo tu kosu. Šta da radim? Ne, otpevaj. Volio bih da tu kosu samo pustimo. Vratioci će voliti. Lepa si Boko, baš si lepa. Hvala. Pa baš smo sad Miša i ja, ono kao moglo je bolje. Baš što da rekli sad kao jebote. Ali kao ajde, nema veze, pusti. Baš smo sad sve vreme pričali. Ali kao Miša, meni ne sekiraj si Ivana, mogu ja da se kapiram da sve može. Ne. To je bilo hitično. Slajkovala. Jesi lajkovala? Baš dobro izgleda to, naravno. Divne kose. Slobodno pa popravit ću produžno. To je to. Kako izgleda, ljudi? Odlično izgleda. Odlično, baš si lepo. Što manje samo levo desnu glavu, please. Jasno. Znači, hodi kao lurič. Jasno. To ja juče su ukočeni glavu. Baš dobro izgleda. Ko bi rekao, a? Jel to htio da kažem?
Pa ne, zato što sve vreme mi je bio, samo mi je bio najveći strah Šiška, a je lokacija najviše i ovdje da bi izgledano na dogradnju, znaš. Jel' okej? U redu, jesmo gotovi? Da. Ne može ova 2,5, možda ima neki učesnik. Ovo je... Evo, mislim dobro. Digni bradlo ako žmuriš kao... Okej? Jel' okej? Very nice. Sledeće. Next. Okej. Ja se izvinjam. Vratit ću se. Jedno 7 km odavde problem. Jel smije Bojana da izađe odavde? Neću moći se vratiti. Boko si žedna, gladna. Ne, samo sam... Ovo se lepi. Lepi pa se lepi. Šta, sve se lepi? Da, ali kako trese sve izlazi iz... Miruj Bojanice. A probaj nešto ovako da uhvatiš kosu. To, tako. Nekako je... Ne, ova ruka ti je bila okej. Da je okej. Ne izlaku sam, tako da... Evo. Dobro, ajde, spuštaj. Znaš kako ćeš da budeš? Svi, pred kavom, pred strane, da si... Da. Tako mi je pozadina. A ne, pozadina mi je tako. Sva je... Ne majke mi, baš je dobar. Daj mi časkom da im pokažem koji je. Ženske, L'Oreal, Nijansa, 102. Sad već postaje vruće. Gospodin Ting. Gde? Završi smo četvrtu. E pa ženske moje, sad sam vam dužna jedno obrazloženje i objašnjenje šta se zapravo danas dogodilo. Koliko sam god bila u mogućnosti, nameštala sam kameru i da vidite kako izgleda jedan pravi behind the scenes, kako izgleda kada novi proizvodi stižu na tržište. Ono što smo danas radili ćete vidjeti kroz moje, naravno, videe i Instagram postove. Međutim, na moje veliko zadovoljstvo sam učestvovala u jednoj fantastičnoj kampanji koja je meni bliska i koju ja lično obožavam, s obzirom da se radi o novoj liniji koju je izbacio L'Oreal Professional, a reč je o liniji Source Essential. Vežbala sam 100 puta. Ja ispred sebe imam trenutno par odabranih proizvoda koje hoću da vam predstavim i da vam kažem zapravo zašto su, kako se koriste, njihove namene. Prije svega, samo jedan disclaimer da dam sama sebi, ovako izgledaju neki od njih, pričat ćemo kasnije o ovome. Unutra imaju biljčice, konkretno ovde unutra je lavanda. Međutim, hajmo da krenemo od šampona, kako zapravo i krećemo pranje. Konkretno, ovaj koji ja imam izgleda ovako i sada ću da vam fokusiram da biste videli kako unutra izgleda kamilica. Ima 300 ml. Koliko god mi ovako na prvu loptu stvarno nije delovalo da ima 300 ml, ima. I konkretno ovaj koji ja imam je za osetljiv skalp i osetljivu kosu i u svojoj kolekciji posjeduje, odnosno u svojoj liniji posjeduje još jedan za svaki dan. Još jedna stvar koju hoću da vam kažem je da su ovi proizvodi bazirani, odnosno da je prirodna kozmetika u pitanju, odnosno totalno prirodna linija i da imaju od 80 do 100% prirodnih sastojaka. Ovo ulje koje sam vam malo pre pokazala je upravo ulje koje ima 100% prirodne sastojke. Još jedna zanimljiva stvar kada smo kod same ambalaže je ta i kod samog šampona je što možete da ga dopunite u salonu 3 puta. Samim tim, negde je ekološki gledano, utičemo na svest, na reciklažu i na sve redom. O tome sam vam dosta puta pričala i provlačila negde kroz svoje videe koliko je zapravo bitno očuvanje životne sredine i da čuvamo ovu zemlju, to je sve što imamo i jedino što imamo. Naravno, sve utiske ću vam naknadno javiti, sve čega se setim, a propustila sam, ostavit ću vam dole. Spisak i lokacije svih salona u kojima možete naći Source Essential proizvode ću vam ostaviti ispod.
Idemo na sledeću stvar. Sledeće stvarčice koje imamo izgledaju ovako. Na izgled, deluju vam potpuno isto, međutim, rade, u stvari, obe rade negu, ali su za dve različite, naravno, namene. Imamo masku za bojanu kosu koja izgleda ovako. 250 ml ima i ona ima onaj standardni princip, drži se 5 minuta, zatim se ispere, naravno sve u vidu toga da omekša kosu, da je oporavi, da zaštiti boju od ispiranja i tako dalje i tako dalje. Sledeća stvarčica, na izgled ista, ali potpuno drugačije, izgleda ovako. 200 ml ima i ovaj princip nanošenja ovog proizvoda je takav da nanosite, odnosno nanosite normalno kao i svaki proizvod za negu, minut do 2 se drži, za razliku od ovog koji sam vam malo pre pokazala koji se drži 5 i zatim raščešljate kosu i operete. Namena za koju se koristi je naravno lakše raščešljavanje i nega. Sledeće dve stvarčice koje imam i trenutno poslednje koje ja imam da vam pokažem, a bit će svega i svačega, i to naravno negde ću vas naravno usput update-ovati, su dva ulja o kojima sam vam malo prepričala, odnosno koje sam spomenula da imaju 100% prirodne sastojke. Jedno ima unutra lavandu i jasmin i malo pre ste ga videli i sad ću vam reći 70 ml ima jedan. Oba proizvoda, oba ulja imaju po 70, napimpeticujem. Jedno od ova dva ja imam na kosi. Čini mi se da ja imam za bojanu. Da, ja bih rekla da imam za bojanu, ima znači nega i za bojanu. Koristi se tako što se na dlanove nakapa od 2 do 6 kapi i nanese se naravno na krajeve, negde gde otprilike i frizeri konstantno nanose i preporučuju da se nanosi i ovo su proizvodi koji se ne ispiraju. Mogu vam reći da miriše vrlo lepo, ali na prvi mah vam se uvek učini da će biljke previše da guše i previše da mirišu. Zaista nije. Totalno neka lepa, smirena, nežna i ona čista nota se osjeća i ne masti previše. Koliko se pravilno koristi, vaša kosta će popiti sve ono što je potrebno i neće ni u kakvom slučaju biti masna. Još jedna stvar koju umalo da zaboravim da vam kažem, gotovo za koji dan ćete ove linije moći da nađete u svim salonima za koje vam budemo dole ostavila lokatore, odnosno link koji možete da otvorite i da pogledate i da se informišete više. Hvala vam beskreno što ste sa mnom bile danas ceo dan. Ovako zaista izgleda jedan behind the scenes. Obožavam ekipu sa kojom sam radila i baš smo onako kliknuli. Mislim ja, dok vi odgledate ovaj video, da ćete već videti neke od fotografija kojima se neizmerno radujem. Čini mi se da sam na celom slikanju videla samo jednu, izgledala je savršeno. Tako da, eto, želim iz sveg srca se zahvalim i celoj ekipi na časti koju mi je ukazala i da budem neko ko će da priča zaista o nečemu novom, lepom i pre svega prirodnom što stiže na naše tržište, a pored svega izbacuje ga L'Oreal Professional u koji, znate, sam zaljubljena preko 1,5 dana. Mi ćemo u nastavku pričati utiscima, favoritima, potrošenim proizvodima, šta je koji preparat uradio za mene. Ljubim vas puno. Ćao!